Ćao, kako ste? Vrućina. Kod mene radi klima. Pa nije ni čudo, jun je. I kad pomenem jao jun je uvek naravno kuda vreme prođe. Nisam snimala šta sam čitala ni mart, ni april, ni maj. Jeste, ja sam malo razočarana time, ali tako se izdešavala svašta nešto. Pa da kažem da i zbog toga delom neću više snimati po mesecima, nego ću snimati kada pročitam neku knjigu iz želje da utisci budu što svežiji. Za ove knjige koje sam pročitala pre 3 meseca morala sam malo da se podsjetim, ne naravno o čemu se radi, nego možda nekog imena ili nekih informacija vezano za knjigu. Od sledećeg puta, kad budem pričala pojedinačno o knjigama, pričat ću o celoj knjizi. Znači, nemojte ništa da brinete, naznačit ću vreme kada počnem da pričam o celokupnoj knjizi, znači prvo uvod, a onda želim u stvari da vam prenesem moje prave utiske, a to ne mogu ako ne pričam o zapletu, raspletu, nekim bitnim momentima u knjizi. Takođe, malo mi je bez veze ako pretpostavim svaki put da svi vi niste čitali tu knjigu. Znači, ja ću napomenuti u naslovu videa, na početku i u momentu kad želim da krenem dalje. Znači, da vam ne bih pokvarila čitanje u svakom smislu. Takođe, ovo nije u stvari čitalački YouTube kanal, ja sam ga otvorila sa namerom da stavljam razne teme, možda ste i videli prethodne videe, putovali smo u Budimpeštu, želela bih da postavim još neke video o putovanjima koje smo imali u protekle pre 3 godine, više zbog sebe, a onda i da vi uživate, zato što mislim da ipak to treba ne samo podeliti, nego i sebi snimiti da imamo, jer zaboravimo šta smo videli, šta smo doživeli. Takođe, možda ste videli i za Novu godinu sam pravila neke stvari, tako da bi i to htela da snimam, a verovatno ste i negde uhvatili da ja jako volim da pletem i da heklam i da zapravo hoću i o tome ovde da pričam. Možda je na neki način bila i greška što sam odvojila ovaj nalog od mog prvobitnog naloga Magritte, gde sam sad to prebacila da pričam na nekom amaterskom engleskom jeziku, da bih bila u komunikaciji sa drugim kreativcima i pletačima širom sveta. Ali dobro, kako god, idemo dalje. Valjda bi to bilo to što se tiče tih tehničkih detalja, a sad možemo da krenemo na knjigu. Ajde prvo da pričam o knjigama koje sam ranije i pominjala u ranijim videima, su knjigice o Arsenu Lupenu. Ovo su druge 2 knjige, prva knjiga koju sam pročitala je Gentleman Lopov, ovo su Šuplja igla i Arsen Lupen i Plavokosa dama. Ovo je izdanje Liber Novusa, jako je slatko, meni se jako sviđa što su mekane knjige, nekako su lagane, simpatične, naslovna strana je prelepa, svaka ima svoju boju, prva je narančasta, tako da s te strane jako lepo stoje i na polici ovako sa strane. Međutim, ove 2 knjige su nešto se malo razlikuju od prve knjige. U prvoj knjizi, prva knjiga u stvari je više neki skup priča, pojedinačnih priča, gde mi doživljavamo Arsena Lupena kao nekog kicoša, simpatičnog lopova, šarmantnog čoveka i tako dalje. Opisane su njegove simpatične avanture, neverovatne smisalice i tako dalje, dok u ove druge 2 knjige vrlo malo susrećemo Arsena Lupena, a u stvari većinu stvari saznajemo iz pozicije drugih likova, najviše iz pozicije Sherlocka Holmesa. To jest, Arsen Lupin nije smeo da objavi, pošto ga je Conan Doyle tužio zbog upotrebe originalnog imena, on postavio ovog lika da se zove Sherlock Holmes, znači postavio se zove. Dao ime ovom liku Sherlock Holmes. Ovaj detektiv takođe dolazi iz Velike Britanije i pokušava na logičke načine da razreši čitav slučaj, šta mi je danas. Tako da, neću reći da sam se razočarala, ali pošto nije priča, nego je cela knjiga jedna, onda nekako ta radnja
zapleta, smisalica i to nekako mi više leži kratkoj formi nego razvučena u celoj knjizi, ali ništa manje zato, uživala sam u ovim knjigama, čak možda mi se više intrigantnije mi je bila Šuplja igla od Plavokose dame, na primjer. Eto, to je to. Pročitala sam i Agatu Kristi, N ili M. Ovo je malo neobična knjiga možda za Agatu Kristi, da, pomenula sam je prošli put, ovo jeste knjiga po kojoj je rađena serija Partneri u zločinu, koja je emitovana zimus na nekoj od Fox televizija. Radi se o ratnom dobu gde bračni par, žena se zove Mrvica, a evo, ne mogu se sjetiti kako se zove muž, pokušavaju da razreše i pronađu špijuna koji ima ime na N ili M. Nekako, prve knjige koje sam čitala od Agate Kristi jesu bile pune neke egzotike, zapleta, kroz neke zanimljive likove, a ovde nekako nisam to doživjela kao takvu. Znači, opet kažem, knjigica je mala, super da se nosi, ovo izdanje neko, sad ću da vam kažem, Beogradsko izdavačko grafičkog zavoda, dok nađemo koje godine, izdato 1991. Ovo je knjiga mog muža koju on donao u našu biblioteku, znači zgodno za čitati. Ja volim male knjige zato što se, kako da kažem, mogu da ih nosim svuda sa sobom. Eto, to je neka pozitivna strana ove knjize i nemam ništa drugo da kažem o njoj. Sljedeća knjiga koju sam pročitala jeste Zvezde nad Berlinom. Ovo je knjiga koju sam dobila na nagradnoj igri koju je organizovala Milica sa kanala Knjigatron. Ćao Milice. Snimit ću o njoj poseban video, skoro sam je pročitala, tako da su mi utisci još uvijek živi. Napisala je Sara Matijas, radi se o događanju tokom Drugog svjetskog rata u Berlinu. Znači, s te strane je zanimljiva zato što često nemamo tu vizuru, znači, barem ja sam do sad uvek čitala i gledala filmove partizanske, iskrcavanje u Normandiju i tako dalje, znači nešto što je pobednička strana radila, a ovde možemo malo da sagledamo i drugu stranu. Kakav je život bio u Berlinu tokom Drugog svjetskog rata? Tako da o ovome ću napraviti poseban video. Sljedeća knjiga, koja je poprilično velika, jeste Ivo Andrić Priče. Debela, velika, ali ipak može se drži jednom rukom. Nadam se samo da mi neće pasti na glavu. Ima oko 800 strana, ja sam stigla do neke 73. Znači ide mi polako, zato što su u pitanju priče i ne mogu da ih čitam po dve, recimo čitam jednu i onda moram da napravim pauzu, ne zato što su priče teške, nego su nekako obimne po pitanju likova, opisa, mesta koje opisuju, tako da nije to ništa teško, nije to ništa loše, nego čak ja bih tako da čitam ovu knjigu dugo, ona mi stoji pored kauča i uhvati me s vremena na vreme. Ova knjiga je bila na svim trafikama pre nekoliko meseci, nisam je videla skoro, ali možete da je potražite. Izdanje je Lagune i mislim da je na trafikama jeftinija par stotina dinara nego u knjižari, ne znam o čemu se tačno radi. Ovu knjigu sam dobila od muža za 8. mart, naravno i tu sam mu tražila da mi baš ovo kupi. Šta da kažem, Ivo Andriću, da ne znate sve, znači možete da odete na sajt Lagune, potražite ovu knjigu i skinete odlomak, ja to često radim kad hoću da vidim neku knjigu, i da pogledate sadržaj. Znači, iz priča, ipak ne mogu jednom rukom, znači, priča ima dosta, pa možda su i sve, nisam naišla na taj podatak o čemu se zapravo radi.
Eto, to je to. Druge knjige koje sam čitala su u elektronskom obliku, pa ne mogu da vam ih pokažem. Prvo što sam čitala u ova 3 meseca bilo je Aleksandar Ilić PR, ovo je takođe izdanje Lagune. Vrlo je čudna knjiga u smislu prevrata u njoj. Kad sam počela da čitam, pomislila sam, ja, bogovi, ovaj tip je totalno pucao testosterona, znači, šta će meni ovo da ja čitam? Međutim, negde na trećini knjige sam počela da se uživljavam i da mi se knjiga sviđa. Naravno, kao što naslov sam kaže, radi se o PR svetu u Beogradu. Meni se sviđa kad tako naši pisci se dohvate naših situacija, stave u to u Beograd i obrade je u lokalnim okvirima, u savremenom dobu, jel? Tako da, jeste sve to dato iz muškog ugla, izuzetno muškog, ne znam da li ste imali prilike da upoznate, pa kako da vam kažem, ja sam jednom imala prilike da uđem u banku, u kancelariju gde je sedelo 6 muškaraca koji su, prvo osjećao se specifičan miris, a drugo svi su se nekako takmičili, to se videlo. Puni sebe i tako dalje. Mislim, ne znam kako da vam objasnim, ali takva je ta knjiga. Ima tu i seksa i ponašanja prema ženama i ponašanja prema drugim ljudima, tako da u tom smislu meni se na kraju knjiga jako dopala. Preporučila bih je za starije od to je danas vrlo škakljivo, za starije od 25 recimo. Mislim, ne zato što ćete se šokirati, nego znate već iz života takve situacije, bolje ćete savladati i shvatiti knjigu. Zatim, šta sam još čitala? Da, Dvojnici iz tame. Pominjala sam da sam čitala prvi deo, ovo je drugi deo i to je u stvari dečja knjiga, neki rani teenage, ali fenomenalna je. Stvarno sam je progutala za 2 dana. Odlična je, ima strave, ima dobrih likova, dobrih rečenica, smešnih, stravičnih. Za decu možda ne pre 10. godine, jer ima jezovitih stvari, ali na kraju ipak, kao i u prvoj knjizi, sad ne mogu se setiti kako se zove prva knjiga, pokazuje se vrednost drugarstva. Znači, pojedinac možda ne bi mogao da reši celu tu papazjaniju, ali grupa dece može. Sledeća knjiga to jest kratke priče koje sam pročitala, jeste Vladimir Lazovića, pisca Vladimira Lazovića. On je takođe naš pisac koji je bio predsednik društva Lazar Komačić neko vreme. I njegove 3 priče sam pročitala, Lovac zmajeva, gledam dole naravno da pročitam, Lovac zmajeva, Prijatelj vilenjaka, zatim Sokolar i Srećan kraj se podrazumeva. Ne pitajte me odakle mi ove knjige na računaru. Ja imam u stvari toliko knjiga na kompjuteru zato što ih godinama skupljam i s obzirom da sam negde od 98. na internetu, ne mogu zaista se setim odakle mi neke knjige, kako sam ih dobila, da li je to bilo sa nekog CD-a koji je kupljen i tako dalje, da li je skidao sa nekih foruma, da li su ljudi to objavljili pa delili razne načine. Takođe i razni sajtovi su nudili besplatne članarine, mesec, 3 meseca i tako dalje. I da ne zaboravim, Bookmate. Bookmate nudi sada 3 meseca za nove korisnike za 79 dinara. Znači, morate to da uzmete. Inače je članarina 800, a ovo je zaista mnogo jeftinije. Ove knjige su, ove priče u stvari, su inspirisane našim narodnim pričama i nekom mitologijom. Naprimjer, i Lovac zmajeva, Prijatelj vilenjaka, dosta ima iz Baščelika. Znači, pratimo neko ubogo
dete dečaka koji pokušava da bude heroj, nailazi na baš čelika, nailazi na babu koja ga tera da čuva kolibu i tako dalje. Znači ima tih elemenata, međutim tu se sad ubacuju i neke možda savremene ili neki obrti i tako dalje, kako bi ta bajka mogla i drugačije da izgleda. Sokolar, tu se pojavljuju lik koji se zove Vuk i Rade. Vuk me najviše podsjeća na Gospodara zveri, jer može da razgovara ima sokola s kojim komunicira i tako dalje, i pojavljuje se Balša koji je negativac, znači koriste se neka naša lepa imena. Dok od ovog Srećan kraj se podrazumeva, meni se jako dopalo, iako je bizarna priča poprilično. To je priča o Ivici i Marici, ali izvrnuta malo, i podsjeća me dosta na Baby Cakes od Nila Gaimana, koju sam pročitala pre baš dosta vremena. Ali ja inače volim da se bajke koje smo čitali kao deca sad izvrću i u stvari ono često pitanje kad se završi bajka i kaže se živjeli su srećno do kraja života, da je to jedna velika prevara i da u stvari priča tek tu bi trebalo da počne. Šta sam još čitala? Da, znači, pošto sam pre neki dan videla da Bookmates nudi ovu opciju 79 dinara za 3 meseca, odmah sam to platila karticom, znači nemojte se bojiti, danas je to sve lepo osigurano, možete da koristite internet karticu, raspitajte se u banci koja su osiguranja i tako dalje. I odmah sam krenula da čitam Čovek po imenu Uve i čitala sam ga negde od 4 popodne do 1 i po ponoći i pročitala sam celu knjigu bez pauze. Tu knjigu sam dugo u stvari odlagala, jer su svi pričali o njoj, a ja ne volim onda da radim sve što rade drugi, ali prosto stvarno je knjiga fenomenalna i zato ću i njoj posvetiti poseban video. Odmah sam posle nje krenula da čitam Marka Vidojkovića i baš vam hvala i oduvana sam samom idejom, ono što se postavilo za sad na početku, i to ću da vam napravim poseban video, jer mislim da ću odatle da izvučem milion citata. I poslušala sam audio knjigu Ready Player One, izdanje postoji kod Lagune, oni su sad izdali ponovo istu knjigu, zove se, ne znam kako su preveli, malo šašavo su preveli ovu knjigu. Napisao je Ernest Klein, ja sam je čitala slušala kao audio knjigu i sam koncept mi je fenomenalan i način na koji je čitan, tako da će i ona ići u poseban video, zato što sam posle toga i pogledala i film i pogledala sam i ratne igre koje su pominjane i šetala sam po internetu da se prisetim, jer knjiga dosta dešava se u budućnosti, ali dosta pominje stvari iz 80-ih godina u kojima sam ja odrasla. Tako da mi je bilo s te strane jako, jako zanimljiva. Eto, znači to je otprilike to. Znači, ostaju 3 knjige, Čovjek po imenu Uve, Zvezda nad Berlinom, baš vam hvala i to je 4. I da, počela sam da čitam nordijsku mitologiju isto u elektronskom obliku. Dosta mi se sviđa, mislila sam da će biti suvoparno i taksativno, u stvari nije. U stvari je napravljeno, mislim, ne znam zašto sam to očekivala kad je Neil Gaiman u pitanju, u stvari sve je napravljeno kao simpatične priče, čak ima i nekih komičnih detalja. Eto, to je to. Ćao!